takav džentlmen, ovaj Bane, sve prepušta tebi. Pa naravno. Katarina i Bane, o kojima se piše stalno nakon izlaska iz realitija, uvek zajedno, tako i ovoga puta potvrđuju svoju ljubav laskajući sebi. I naletela na džentlmena. Dobro je, birala i izabrala najboljeg. I zadržala se, što je najbitnije. Otkrivaju nam gde će provesti novu godinu i ko će šta raditi, a ko će se možda i provoditi. Trudim se i veruj mi nije uopšte lako. Za novu godinu sam u Švedskoj, tačnije u Štokholmu, naravno radno. Ja ću da se veselim. Njemu će biti paradno. Tako je,